19. jun 2022. godine. Zvanje kjerita sam ustačio s polupan vežba 732 kile. Raz zna, probat ću malo više broj ponavljanja, ali ništa ono, više druže. Evo ga ovdje, brate, ovo je, znači, šipka na kojoj se radi ta težina. Znači, nijedna druga šipka ne može, moraju samo posebne šipke da bi mogli te težine da se izdrži. Znači, samo jedna, ovaj, da samo da objasnim, znači, šipke ovakve, znači, ovo su posebne šipke, dobro, ovo su ruske i vanko, ima ih još, znači, veće su težine od 50 do 80 kg, su ovakve šipke, ima i od 30, ali, ovaj, znači, ovakav materijal je za veliki rad i veliku težinu. Inače, nemojte se zezati da imate neke šipkice po ne znam, 20 kila, ovo ne kažem da neće izdržavati, ali ako pukne, završa priča. I sad svako dobro vam želim, ja ću nešto probati, pa šta da radim? Šta da radim? Ništa, prijatno. Eto, žiža druža, znaš, ja sam ovdje, tu ti je šipka, možeš da uzmeš da radiš, nikakav problem nije. Da probaš, jer šta sad? Kad si već pitao da ti odgovorim. Da, Išak, izvinjavam, Išak, nije Išak, Išak. Išak, legend. Evo išto, tako to radi. Znaš, malo jednika, znaš? Da znaš šta je ovo. Kad bi stavio usro, bi se na bulju, znaš? Sada da ti kažem. Cijelo bi te sve ispala. Thank you.